Pod okriljem manifestacije Vidovdan dan i večnost, 5. dan kulturne proslave, obeležen je defileom 8 kulturno-umetničkih društava iz Kosovskog Pomoravlja. Glavna ulica Šilova bila je ispunjena raznovrsnim bojama narodnih nošnji i osmeha, dok su čuvari tradicije ponosno koračali od osnovne škole do kulturno-prosvetnog centra Božidar Mitrović Šandor, gde je održan centralni koncert smotra folklornih ansambala. Na pozornici su se predstavila kulturno-umetnička društva Šilovo, Mogiljanka, Kriva reka, Kosovska Kamenica, Kosovka devojka Parteš, Simonida Ranilug, Novo Brdo, Manasije Conić Gornje Kusce, Pasjanka i Nevena Đorđević iz Novog Brda, koja je svojim raskošnim glasom razgalila sve prisutne. Velika sala bila je ispunjena do posljednjeg mesta, a svaki aplauz bio je dokaz da tradicija ne samo da se čuva, već i diše punim plućima. Da vam kažem iskreno, ja sam večeras uživao. Toliko dece, toliko lepih koreografija, stvarno jedan doživljaj za nas koji volimo folklor i koji pratimo decu. Stvarno je bilo vidjeti toliko elana u toj deci, toliko truda da odigraju i da baš sam uživao. Kada smo krenuli da spremamo program, smatrali smo da smo Vidovdan mi Srbi koji živimo na prostoru Kosova i Metohije i konkretno Kosovskog Pomoravlja, i odlučili smo da ove godine zapravo napravimo nešto što je drugačije, da to ne budu svečanosti u smislu da mi proslavljamo Vidovdan, mi živimo Vidovdan. I to su nam ova deca danas pokazala. Oni su naš Vidovdan, oni su svrha i postojanje svih nas ovde u Kosovskom Pomoravlju. Kroz njihovu igru, njihovu nošnju vi možete da vidite odraz našeg kulturnog identiteta, nacionalnog identiteta, i ono što je najlepše jeste da vidite toliki broj dece na ovakvoj manifestaciji. To se zaista retko gde sreće i zaista treba da budemo ponosni i kao narod i kao opština i prosto kao selo da se ovakva smotra tradicionalno održava kod nas. U svetlosti Vidovdana, večnosti i zaveta, ovo veče ostaće urezano u srcima svih prisutnih kao još jedan dokaz da se kultura ne predaje, već prenosi dalje, igrom, pesmom i ponosom.